I pozdrav svima, moje ime je Vanja Games HD i danas ćemo snimati World of Tanks epizodu broj 11. Znam da sam rekao da ću snimati Call of Duty, ali odlučio sam da prvo završim serijal World of Tanksa, pošto je krenuo maraton, tako da prvo ću da završim, kako se zove, ceo serijal World of Tanksa, a onda ću stvarno da se prebacim na Call of Duty, tako da idemo. Za prvu borbu ćemo koristiti VK, to je 101P, on je dosta spor, on će mi trebati zbog maratona trenutno u borbi. I kreće borba, učitava se. I krećemo. Evo ga Škorpion G. Igramo protiv osmica, dobro je. Nema ni sedmica, ni šestica, ni devetki, ni deset. Znači možemo lagano i opušteno da igramo. Nigde ne žurimo. Idemo maksimum brzinom. Renegade, ISU 2.2, 110 i tako. Uplašim. Ajmo vamo. Ok, nadam se da sam dovoljno pojačao. Izvinite ako ste negdje vidjeli moju ruku sa strane. Morao sam da pojačam. Odnosno da namestim zvuk. Sad je savršeno. A da vidimo. Ok, ovi su već spotovani tu. Da vidimo. Ok, ja ću da produžim pravo. Konačno se približio ISO trojici. Tako da vidimo šta će se desiti. Ok, ja sam spotovan, samo ne znam kako. Ok. Enemy spotted. Ovi ga se plašao, očigledno. I ja sad ne mogu da prođem njih. Ok, sad. Malo ću da ih iskuram, jer nisu dobri. Promaši se. Ladno sam promašio. Nemoguće. Beži bre tamo Chrysler. Aj, puci. Dobre. Čekaj, on ima i 2 ISO 3. Au. Ne. Nisam vidio da oni imaju VK. On se mene plaši. Pa to je dobro. Ja se njemu gusim. A će li ovaj Chrysler nešto sad uraditi? Ili će ništa? Ma da, neće ništa uraditi. Sad ću da ga izguram. Ne vredi. Ne da mi da ga izguram. Sad ću ja tebe kad si nesposoban. Što bežiš ti? Kad si najsposobniji. Nisam ga probio. Ja ne kapiram ovom Chrysler. Ne znam da mu izgovorim. Chrysler GF. On ne radi ništa.
Ne, sad ću da ga izguram, ne može. Šta, na zeleno, ali nisam ga probio. Kako, molim? Ok. Ne, sad me Jarti tuče. Nisu me probili. Dobro je. Nervira me Arti. Kako to da on može da dobaci? Šta rade ovi ovdje? Ne rade apsolutno ništa. Sad ga se ne plašiš. Ok, Arti, nikog od nas sad nije pogodio. Sad sam ja spotovan. Ajde, Chrysleru, nauči da igraš. Radi nešto. Ne, mi tu ide samo napred nazad. Ništa pametno ne radi. Evo, ja sam spotovan. Samo ne znam kako. Idem vam. 5-2. Au. 6-2. Kad je lik izgurao isto. 6-4. Je. Zašto bi se povukao? Što ti nisi došao tamo kad je bilo vreme? Nego si čekao da ja odem u napad. ISO 6 me promašio lagano. Ode on tamo. Sad si ovaj povlači. T54 mod 1. Okej. Dobro se držim trenutno. Iako imam 26% HP. Ajmo dodam gas sad. Okej. Nas vamo čisti ISO 3. Jel umro? Nesto? Ne kapiram. Sad ću ga ja očistiti. Ako mene ne očisti ISO 6. Ne, nećeš. Ne vez. Idemo u novu borbu. Krenuli smo. Brn. Ja sam brz. Ajmo najbrže što mogu. Evo ga škorpion. Ali ovo nije škorpion G, ovo je običan škorpion. Jej. Spreman sam za paljbu. Ajmo skrenemo ovdje. Ja ću da dođem tu do škorpiona. Ok, on ide dalje. E pa ja stajem ovdje. Brdašice. Mi smeta. Ja sam spotovan. Mali. To nije fair. Ja sam spotovan. Moram da se odaljim, da ne vidim kroz bum. Mislio sam da sam ukočio tank. Da se ne pomera. Evo ga ISO 3, igramo protiv 9-ki inače. Ajmo ovako brzo, punom brzinom naprijed. Op.
Pa. Haha. O ne, promašio se. A ko zna koliko bi mu skinuo. Op, IS-3, 2 u stvari. Hello. Sad mi to kažeš. To se ne govori sad, nego na vreme. Ajde da mu pomognemo. Popni si gore, ajde. Sad svi na ovo. Samo što on ima 2 cijevi. I ovaj nije sme na njega. Vidimo da li ćemo ovdje nešto raditi. No. Wow. Tako neočekivano. Potpuno neočekivano. Idemo u novu borbu. Inače ljudi, samo da vam pokažem da je krenula nova sezona. Ja sam uskoro završio 2. etapetu i idem na 3. etapetu, tako da samo sam to da vas obavestim. I uzimamo, pa hajde opet ovog veka, što da ne. Idemo u borbu. Krenuli smo, ja idem vamo desno. Izvinjavam se zbog ovoga, malo se pojačala muzika, ne znam zašto. To je neki bug. Idem brzinom svetlosti. Jeee. Ja sam najbrži. Čekaj, kako ja to nisam na vrhu osmica? Pa to nije fair. Niste fair. Inače ovo je linija Mustanga. Evo su. Evo ih i ovdje. Ja sam spotovan. O ne. Kako? Nikad mi se ovo nije desilo. Da me neko pogodi čak ovdje. Pa nećeš. Ne možeš mi ništa. Kako niste fair? Zašto ga svi napadate odjednom? To nije fair već. Niste cool. Zato što ste ga svi napali odjednom. Ma da, mi ćemo ovdje već da umremo prvi. O, +5. Moram da se popravim. Op. Kako nije fair. Wow. Niste fair. Nimalo. Skinuo sam u 5. U 320. Mislio sam da piše salo 500. Ali ne veze. Kako nije fair. Ja želim pomoć. Pomoć ljudi, drugari, svi. Nisam ga probio, wow. O ne. Ja sam sljedeći. I sad mi smeta ova vatra. Ja sam sljedeći. Na. Moramo ovako. Nema mi drugi. Ja ću ovdje biti streljan.
streljan, kako već. A da. Umro si. I to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali onoliko koliko ja. A ako jeste, obavezno ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. Pozdrav!